Iako je još toplo vreme, Slobodan Ćirić iz Riljca već nekoliko dana peče rakiju jer za to ima dobre razloge. Drva ide, kad je toplo i tamo sa malo drva ide, a inače kad je hladno treba dosta drva više. A i vreme, nema čekanja, mora da se radi. Vi sad pečete rakiju od prošlogodišnjih šljiva i praktično oslobađate ove velike sudove za novu berbu. Bravo. Koliko imate pod šljivom? Pa negde oko 2,5 hektara. Možda i 3. Pored šljive, šta imate još od voća? Imam vinograd, vranac, negde oko 60 ari. Onda imam stono. Imam 5 sorata stoni. Sad stižu, sad imam nešto, treba da idem na pijac. Tako da to, jabuke imam jedno 1500 drveta. Koliko godina unazad se bavite pečenjem rakije? Pa, od kad sam imao 10 godina, pa 45 sam godište, pa izračunajte, 60 godina. Imate veliko iskustvo i pretpostavljam dobar kvalitet rakije. Pa, normalna stvar. Kako se kreće cena rakije ovih dana? Pa, do 300 dinara plafon, ništa, tanko. Tanko, ali nema bolje. Kao nema narod pare, a ovi mali, oni piju neka žestoka piće, ko ja su to i ja, ne znam. Tako da je to to. Ovde u Riljcu je mnogo vinogradara. Da li je bolja rakija od grožđa ili od šljive? Pa one su približne, brat i sestra. Lepo sad neko voli šljivu, neko voli od grožđa rakiju. Naprimer, od šljive je malo gorčija, miriše na koštica, a od grožđa mane ima košticu i drugi ukus, drugi miris. Sad zavisi kako ko voli, tako pije. Koliko dana će vam trajati ovaj posao po ovako izuzetno visokoj temperaturi? Pa, ona je bačva 3,5 tone, idem po, ne znam da mogu da isteram danas 4 komada, po 150 kila, 600 kila, koliko to dana, to je to. E, imam jedno 2,5 tone jabuke da pečem. Sam levene jabuke, jer sam imao bliz vagon i nešto jabuka. Nisam prodao ništa, mašina za mlevenje, sam mleo sam i pečem rakiju od jabuka. Rakija od jabuke ima posebnu aromu. Jeste, imaju. Ja srte to ove godine sam radio lepo rakija, super rakija. Nisam ni znao, kažem iskreno, ali lepo. Niska cena voća, posebno jabuke i šljive, tera proizvođače da voće ne prodaju u sirovom stanju, već da ga prerađuju u rakiju. Iskustvo garantuje dobar kvalitet, pa je preporuka da ovakve proizvode kupujete upravo od iskusnih proizvođača. U toku je berba paprike, među prvima je stigla Somborka, paprika koju su mnogi gajili na otvorenom polju na malim površinama. Pa imamo na površini negde oko 20 ari, ona je malo zahtevnija što se tiče i rada i berbe, pa to je neka površina, da kažem, normalna na kojoj može sve lepo da se odradi i da se bude uspešno sa tom proizvodnjom. S obzirom da je ovo proizvodnja na otvorenom, kako ste prošli kada su nepogode u pitanju? Pa, ove godine je to loše. Bio je grad, dosta prvog roda je uništeno, odbačena je velika količina, što je samim tim i šteta. Sam rod kao rod nije bio loš, dobar je, uz normalno naš rad i ulaganje, ali eto, vremenske nepogode su učinile svoje da se jedan deo tog roda mora obaciti. Evo sada je u toku berba. Pa da, sada je u toku berba. Beremo papriku. Imamo uglavnom za siguran otkup u tom, za tu neku našu količinu robe koju proizvedemo. Odvajamo belu i crvenu, šarenu papriku, jer ide tako kupac to traži, tako tržište to diriguje i eto to je. Ona je uglavnom za salatu. Pa, somborka ona se koristi sada najviše za u mlekarskoj ovoj industriji za punjenje pavlakom i tako te slične. Koristi se nešto za filete, za kišeljenje, ali je
veći deo eto u mlekari za tu proizvodnju. Koja je cena trenutno na tržištu? Pa cena ove godine je od 60 do 70 dinara. 60, 65. Crvena šarena je malko jeftinija, ali to je ove godine. Ovo je malo sitnija paprika nego što je ona standardna i varuša. Da li se isplati po toj ceni? Pa vidite, bude to dobar rod, jer za razliku od one, ona ima, ova paprika ima više rodova. I onda na osnovu toga isplati se, ali da bi se isplatilo mora do veliko ulaganje, mora veliki rad i trud. Redovna berba sada kad bude, da što manje bude šarene paprike, jer je cilj da bude zelena, lepa, krupna paprika i da to bude, to je cilj te proizvodnje. Rekli ste više roda, za ovu standardnu papriku berba traje oko mesec dana. Koliko dugo traje berba somborke? Pa ova traje duplo više, nekih dva meseca, jer ona crvena paprika ima dva, tri roda, budu nekih pet, šest paprika, a dok ove sa jednog struka 20, 30 može da se uberu. Možda i više, zavisi od rada, od godine, kakva bude vremenskih uslova i svega. Mnogo zavisi i ljudski faktor i vremenske prilike. Kad sve uzmete u obzir, hoće li vam se isplatiti somborka paprika ove godine i njena proizvodnja? Vidite, nama hoće, jer smo mi radili, uložili neki određeni rad, zadovoljavajući, i nama hoće. Da nije bilo vremenskih nepogoda, bilo bi još malo bolje, ali dobro, šta je tu je. Ovu papriku će mnogi kupovati već prerađenu po znatno većoj ceni, a kod proizvođača mogu da je nabave po popularnoj ceni, kao i na seoskim pijacama, domaćice mogu da se snabdeju već ovih dana i da na vreme počnu sa pripremom paprike za zimnicu. Domaćinstvo šljivića, pored drugog povrća i voća koje će ponuditi tržištu ove sezone, ima i proizvodnju paradajza na površini od oko 30 ari. Kakav će rod i kvalitet paradajza ponuditi ove sezone, pričali smo tokom berbe na njihovom imanju. Paradajz je rodio lepo, ali ima mnogo veliko oštećenje od grada. Kako baš ste prošli za vreme nepogoda? Loše, sve je ubiveno. Znači, sadnici, paradajsi, krastavaci i ruže na kraju isto. Sadnice, ruža. Nešto je ipak uspelo da se oporavi. Pa znate šta, mi smo skidali to odmah posle grada i tako da smo malo više prehrana, malo više ovako, malo više truda i rada uloženo u to i malo se isplatilo to. Posle te nepogode bile su velike suše. Da, pa polivanje svaki drugi, treći dan. Prehrana preko kap po kap sistema i to je to, ništa drugo. Paradajz je na početku sezone imao jako lošu cenu. Jeste. Jeste, to je baš bilo mnogo loše i mi smo bili u Kruševcu gore na Kantašu. To smo davali po 300 dinara. Najlepši paradajz, tako reći, ovakav 300 dinara. Gajbica, možda i 250. I a gajbica to koliko kilograma iznosi? 12 kilograma. Svaka. 11-12 otprilike. A koliko je sada cena? Pa ajde kažemo, sad cena se malo i popela, 50 dinara, 50, da kažem 500 dinara gajbica, 600 dinara kako ko ja, ništa drugo. Na malo je skuplje? Na malo je, da, u redu, na malo ide do 100 dinara paradajz, a ovako na veću količinu ide do 50-60 dinara. Ko više zaradi, poljoprivrednik ili prodavac na pijaci? Pa sad ću vam kažem, uvek je bilo da prodavac više zaradi na pijaci, a poljoprivredniku mnogo manje ostaje. Kada se osvrnete koliko ste uložili u ovu proizvodnju, da li vam se isplatilo? Pa znate šta, još to ne možemo da kažemo tačno, jer ne znamo šta će da bude s ovim dalje, a šta znam, ovih godina nije se isplatilo. Ali smo i dalje nastavili da radimo, jer radimo dosta sadnica ruža i radimo dosta stablašica i voćne sadnice, tako da, ajde kažemo, jedno drugo pokriva, razumete? To je to.
Sada je sezona, kreće sezona zimnica. Da li mislite da će cena povrća i paradajza da raste ili da pada? Ja mislim da će da raste. Jer mnogo narodu je, ajde da kažem, i propao i ne, prvo što je niska cena bila, pa da bi narod dalje to isparaskao, da bi održavao, treba novac za to. Ako planirate zimnicu, idealno je vreme da krenete sa kupovinom sezonskog povrća, jer kvalitet može i da opada, a cene samo da rastu, jer kako smo čuli od ovog proizvođača, ove godine bila su velika ulaganja da se proizvodnja i kvalitet proizvoda održi. Ova godina je zbog suše bila loša za poljoprivredu, a kakva je bila za pčelare i kako će se to odraziti na cene meda i pčelinjih proizvoda, kao i na dalje bavljenje pčelarstvom, pričali smo sa Zoranom Mihajlovićem, predsjednikom Udruženja pčelara Sreten Adžić. Pa ova godina je bila bolja nego prošla, ali kažu ovi koji se bavimo statistikom i na nivou sposa da zadnjih pet nisu dobre za pčelare. Ali mi se nadamo da uvek posle kiše dođe sunce, pa tako se nadimo za dalje. Sve se to odražava na cenu meda? Pa cena meda, da ga ima, ali ove će cenu meda će opet krajnji potrošači da plate. Mislim, ono što imamo da prodamo, cena meda je na veliko već 7 evra i preko 7. Kažu da je u prodavnicama po ovim marketima po Beogradu pravi med, ne onaj drugi, da je od 1.500 pa čak i do 2.000 dinara po kilogramu. Inače, kažite nam koliko članova okuplja vaše udruženje? Pa tu oko 70, nikad nije bilo ispod 70, od 70 pa do 80, zavisi. Kada ima malo subvenciju od opštine, ona imamo više članova, kad nema manje, ali tu oko 70. Ima i novih, ima i neki koji ne učlanjavaju se više, ali dobro, to je kao i svako dobrovoljno udruženje. Koje su to generacije koje se bave pčelarstvom? Da li to ima mladih ljudi ili su to ljudi koji negde odu u penziju pa im to postane kao neki dodatni izvor prihoda ili hobi? To ima i mladih i starih. Obično u 70% slučaja se s kolena na koleno prenosi. Ako se bavio neko stariji deda, otac, onda se bavio i mlađi. Ima i mladih koji prvi put počinju, ali ima i koji i stari i mladi koji posle jedne dve godine loše odustaju. Nažalost, svaki posao se gleda da se radi, da ima neka računica. E sad, ima i hobista, a ima ljudi koji im to i posao. E, ja samo da dam savjet pčelarima, da ne može samo da med. Znači, mora i vosak, i propolis, i matice, i rovi, i matična mleć, i čak i pčelinji otrov koji se skuplja, dobro, ima to tehnika neka, i da se sele pčele, ne može, znači da se stacionira i mora da se bavi proizvodnjom sve ono što pčele daju. Pčelarstvo zahteva posvećenost i konstantan rad koji će se vremenom isplatiti, a tu su i subvencije koje će makar malo pomoći da se prežive loše godine u pčelarstvu. Dejan Brođanac iz Velike Drenove ove sezone ima veliku plasteničku proizvodnju paprike. Imamo 32 plastenika. Koliko je to površine ako računamo zemljišni posao? 45 hari, do 50 hari, od prilike. Zašto ste se odlučili za plasteničku proizvodnju? Pa, isplastivije, bolje je cena, kvalitet, manje prskanje, manje ulaganje. Čisto to. A s obzirom na ovako velike suše, da li je za polivanje bilo velikih ulaganja? Ove godine da. Ove godine smo morali da polivamo svaki drugi dan, eventualno treći. I sve je kap po kap? Sve sistem kap po kap. Da, prehrana, đubrivo i ostalo. Ali hemija je mnogo manje, ide u plasteničku proizvodnju nego na otvorenu. Znači li to da je plastenička proizvodnja zdravija? Upravo to sam htio da kažem, da. Ima li ona adekvatnu cenu? Pa znate šta, po ove godine kod nas je tržište takvo kakvo je, da je vrlo mala razlika između ove paprike i one lošije kvaliteta, više prska na tretirana. Mnogo je mala razlika. Ova ide oko 100 dinara na veliko, a ona ide 80-90 dinara. Eto. Evo, paprika je stigla za berbu. Koliko će dugo trajati berba paprike? Pa znate šta, sve zavisi od vremenskih uslova, to niko ne može da predvidi, a trebao bi da traje jedno mesec i po dana.
45 dana bi trebalo da traje adekvatno. S obzirom da sezona pripremanja zimnice i ajvara tek počinje, šta vi savjetujete domaćicama? Da li da papriku kupuju sada ili da čekaju? Pa ja im savjetujem da kupuju non stop i sada i kasnije i uvek. Paprika je vrlo zdrav proizvod. Mislim zbog cene. Da li će cena rasti ili padati? Pa ja mislim da će cena ići u vis. Jer robe nema, vidite kakva je godina suša, grada je bilo ove godine. Ja mislim da će ići u vis. To je lično moje mišljenje sad. To ne može da predvidi niko. Možda neko uveze od nekuda ko zna pa nam obori cenu. Nije to se dešavalo mnogo puta. I s paradajsom i s paprikom i sa svačim. To je slobodna trgovina. Vi pored paprike čime se još bavite? Pa imam malo krastavčići i eto, čisto, samo to. Kakva je bila proizvodnja kornišona, pretpostavljam, ove godine? Ove godine užas. Znači, ništa, nismo se pokrili. Prvo je bila suša, grad, ništa, baš ništa. A otkup? Otkup je varirao. Otkup je varirao, ovo je bilo smešno ove godine što se tiče otkupa. Majke, a mnogo je njih, čak i oni sezonski radnici, i oni su imali proizvodnju krastavaca kornišona. Da, upravo, svi su povećali proizvodnju kornišona ove godine, ali otkupljivači su nešto zatajili. I to je oborilo cenu? Po cene, ja mislim da je 80 dinara sada, a bilo je 90. Nije to nešto mnogo, nego je stao bio otkup, jedno 10 dana uopšte nije radio otkup. Morali smo da bacamo količinu sve. Oni se beru svaki drugi dan. M grade, M suša, M otkup, znači totalno ništa ove godine što se tiče kornišona. Kao i svake godine, poljoprivrednicima će jedna vrsta proizvodnje da se isplati, a na drugoj će jedva da pokriju ulaganja. Sve dok se ne uvede red u proizvodnju i obezbedi siguran plasman za proizvode koji ovi vredni povrtari mogu da proizvedu u izobilju za domaće potrebe, ali i za izvoz. Sveti Jovan je slava Udruženja pčelara Srete Nadžić u Trsteniku. Ovim povodom grupa pčelara okupila se u crkvi Sveta Trojica. Kolačar na ovoj slavi bio je Tomislav Đaković. Ovo smo uzeli 2006. godine od tada i dok nisu bile ovako ove epidemije, evo, slavili smo ovde i išli smo, skupimo se društvo, zvali smo goste iz okoline Aleksandrovca, Brusa, Kruševca, Kraljeva. I tako smo to uveličavali, da bude to malo, eto, malo na više mi ono što kaže, da ne bude samo da se seče kolač i da se ode. Mada slava je kolač i sveća, to je ono najbitnije. Ovde se okupio jedan broj članova udruženja. To su članovi, uglavnom dolaze članovi i dolaze i neki koji malo eto pripomažu, ali uglavnom članovi udruženja dolaze. Velika je čast biti kolačar. Kako da ne. Ja se sećam i svoga oca nekada, ovde kad je za Svetu Trojicu bio kolačar, pa to je bila svetkovina, to sve. Kako da ne, to se piše, to se zna. Inače, koliko ste godina član udruženja? Ja sam član udruženja od 2007. godine, to je od 2000. godine sam član, a pčelar se branio 2007. godine kad sam nabavio, do tad sam radio sa prijateljem svojim. E, posle sam uzeo sam i od 2007. se aktivno bavim i imam negde oko 70 košnica. Za ovu slavu vezuju se razni narodni običaji, a svetitelj je veoma poštovan među vernicima. Ja bih svim pčelarima čestitao slavu Svetog Jovana, Svetog Jovana usekovanje, a i oni koji danas slave, a nisu pčelari, sretna slava i da provedu zdravlje i veselje. Kako da vaše udruženje omasovimo? Kako da se što više ljudi bave ovim lepim i unosnim poslom? Pa ja sam se nadao kad je malo ova industrija, što kaže, malo manje posla u industriji ima, da će ljudi više da se bave pčelarstvom. Sa 50-ak do 100 košnica jedna četvoročlana porodica može, uz uslov da proizvodi ne samo med i ovo ostalo što sam rekao, može lepo da živi. Nažalost, kažem, ovo je loše ove godine, one odvrate te ljudi, oni počnu do pčelari pa odvrate, posle, znači izgube volju i nemaju interesovanja, ali obstajemo. Treba da se uvede možda i u školama, u osnovnim nekom, ne obaveza neka nastava, da se malo priča o pčelama, da su to nastavnici, profesori biologije ili ja ne znam ko drugi,
treba, ali kažem, evo i opština nam uvek daje svake godine po neku subvenciju, nešto u opremi i tako dalje. Oprema i Ministarstvo poljoprivrede subvencioniše do 50% opremu koju pčeli nabavljaju. 800 dinara je subvencija po košnici, po društvu, isto daje Ministarstvo poljoprivrede. To pokriva troškove, one glavne, one troškove, ne košnice, ono što, ali one troškove koje imamo preko godine oko pčela, to pokriva. Ali, kažem, ljudi da su navikli, mi nemamo, Jevreji su, kaže, dinar po dinar ili zrno po zrno, a mi hoćemo za godinu da steknemo, a to je nemoguće. Ovu slavu pčelari će proslaviti primereno epidemiji uz nadu da će sledeća godina biti bolja za sve, pa i za pčelarenje. Sve kraći dani i duže noći signal su da nam jesen kuca na vrata. Samim tim stižu i rani jesenji plodovi. Na Trsteničkoj pijaci ljubazni prodavci nude svoje proizvode koje i kvalitetom već godinama privlače verne kupce. Ovo je i period pripreme zimnice, tako da je ponuda na pijaci zadovoljavajuća. Najviše kupaca ima subotom, ali je ponuda dobra svakog dana tokom sedmice. Prodaja je dobra, obzirom da su bile penzije i da je sada vreme ostavljanja zimnice i turšije, prodaja ide lepo. Vi imate dosta raznovrsnih proizvoda na tezgi na koje prodajete. Pa uglavnom imamo veliki asortiman, znači počnemo od paradajsa, paprike, kupusa, karfiola, ljute paprike, krompira, šargarepe, kupusa, uglavnom celokupan asortiman držimo. Vezice belog peršuma i tako. Jeste vi proizvođač? Da, iz Donjeg Ribnika. I kakvi su bili uslovi za proizvodnju ove godine? Veoma teški, znači bila je suša veoma velika, voda je legla teško iza zalivanja, a jedan delov je u jednom periodu je zahvatio i grad, tako je to uništio, ogromnu površinu je grad uništio. Da pomenemo neke cene? Pa možemo da krenemo od paradajsa, on se kreće od 80 do 120 dinara. Krompir je 60 dinara, plavi paradajs 60 dinara, paprika ide od 80 do 140 u zavisnosti od kvaliteta, kupus je 70 dinara, šargarepa je 80-70, zavisti isto od kvaliteta, ljute papričice idu 130 dinara kilogram i tako. Potrošači kažu da paprika drži jako cenu. Pa zato što je nema. Sve će manje biti zato što je mali rod ove godine. Mali je prinos zbog vremenskih uslova. Da li kupuju naši sugrađani na veliko? Da li je krenulo to spremanje zimnice? Jest. Uveliko se kupuje ovih dana. Raznovrsna roba se uglavnom uzima, ali po manjim količinama. Ne kao u staljenim velikim količinama. Pojedine domaćice sve ređe se odlučuju na pravljanje zimnice, te sve popularnije postaje i prodavanje gotovog proizvoda, ajvara i turšije kao i kuvanog paradajza. Također na Trsteničkoj pijaci po povoljnim cenama može se kupiti i svo sezonsko voće. Sezona je pripreme zimnice, pa je paprika za ajvar izuzetno tražena. A kakvog je kvaliteta, pitali smo proizvođače. Rodila dobro, u plastenicima je rodila solidno, nije loš. Ima malo da stane para i da otplatimo to što smo dali tolike pare što smo uložili i da ostane neki dinar da se preživi. Koja je cena trenutno paprike? 90 do 100 dinara i tako. Ova iz plastenika, ona sitna u Biogradu, ona nema sitno. Samo za seckanje 40 dinara seckana i to je to. Ova paprika ide za ajvar? Za ajvar. Gde je tržište uglavnom? Pa tu na putu. Kona iđe. Daš mi, nemamo veliki kombi, nemamo luksuzni auti, ne može da stane ništa. Nego tu ko stane prvi, daš to i malo jeftinije i to tako, šta da radim. A inače, odlučili ste se samo za plasteničku proizvodnju? Samo za to, jer lodove nema vajde. Dve godine smo za ništa radili. Nismo imali da uzmemo onaj novac što smo dali, a kamo li nama dostane i naš radimo. A mi penzioneri, ja i moj starac, ja im 15.000 penziju i to imam trgovačku 10 godina. U trgovini sam radila, resto seljačku i to su jedinili i 15.000 imam. Ali mogu ja da živim sa 15.000? Zato se bavite i dodatnom proizvodnjom. Ali da li mogu? Srce bolesno, pritisak imam, masnoću imam, sve živo bolesno. Piješ lekove po mušaku i ideš tako.
malo da pomogneš i oni ne može. A koliko ste uložili u ovu plasteničku proizvodnju? Mnogo, 3-4.000 evra sigurno. Mnogo. I to sve sami. A što smo, naš rad, to nam da računamo na 44 celo leto, mi jedan dan da smo stali, jedan dan. Te zalivajte, prskajte, kopajte, ona oluja i nesreća sve nam otkrila u čestitilije plastenike, sve nam odnela, pokrivila šipke, mi smo poginuli. Danas to, ceo dan uveče smo do pola deset noću to sve radili, a sutra se ti lije bogomolja. To su muke. A pored toga, plaćali ste i radnike? Pa jesmo, pa nismo mogli sami sve da stignemo. 3.000 da pojede i da popije. I šta da ti on, šta on da uradi za te 3.000? Šta meni da ostane? Svi zarade pored poljoprivrednika koji se bavi ovom proizvodnjom. Jedino on nema ništa. On je sve unakaže. I ono što ima mora da pokloni. I kad sve preračunate, koliko ste uložili, a koliko vam ostane od kilograma paprike? Šta nam ostane? Sve to što smo poginuli i nije loša. Ne mogu da se požalim da rodi, da nije loša. Ne možeš da preživiš, jel odi u prodavnicu, to je sve skupo. Cene paprike se dosta razlikuju u zavisnosti da li ste ih kupili direktno od proizvođača, od prekupaca ili na pijaci. Najskuplje su one u marketima, a cene od proizvođača do kupca menjaju se najmanje 3 puta.